viceve. Jej! Vrh. Sad ovako, ja i moj jako dobar prijatelj Alex, stand-up komičar iz Hrvatske, jako dobar, ako imate prilike, pogledajte ga. Jedno popodne smo, ja i on bili ovako sami doma. Da slučajno niste pomislili. Zato je Vidvali zadužen. Kako će me ubiti kad se siđe s pozornice. I sad, mi obožavamo Chuck Norris viceve i bili smo toliko ogorčeni jer su jednostavni, kao ja sam to mogao smisliti. I onda smo odlučili smisliti naše Chuck Norris viceve, hoćete ih čuti možda? Super. Bilo bi malo bed da ste rekli ne. Nastavi. Ok, dakle ovako. Skužili smo ovo. Chuck Norris samo može neku konstantu u svemiru što niko drugi ne može. On to može ili može 2 puta. I smislili smo 4 vica, neki su loši, neki su dobri. Vi ćete mi pomoći onim aplauzom, može? Ok, hvala 2 osobe. Koje će pljeskat. Dakle ovako, prvi je bio Chuck Norris može usisati crnu rupu. A nije toliko dobar. Ajde, zaplješći Hrvatu, trudi se. Super mi je kako vi Hrvate gledate u biti na pozornici ko retardirane Slovence. Ajde, Hrvat. Ajde, pazi preko ceste. Daj mi ruku. Drugi Chuck Norris vic je ovako. To su naši Chuck Norris vicevi, možete ih slobodno pričati dalje. Drugi je bio... ovako. Chuck Norris, kad izađe na sunce, sunce stavi faktor 40. Malo bolje. Ok? Isus, kad je bio na križu, rekao je, oče, oprosti im, ne znaju šta rade. Chuck Norris je rekao, razmislit ću. Taj. Malo prije je bio bolji, dobro. Meni najdraži, Chuck Norris može napraviti pozu 69 sam.